Peto poglavlje. Karneval. Ta rečenica o trnu ostavila je vrlo jak utisak na mene i u povratku sam celim putem mislio samo o tome. Pre svega pitao sam se kako je trn ušao u deku i stigao mu do srca, pa sam smislio dve različite mogućnosti. Možda ga je greškom progutao, možda je pojeo nešto što ima trnje. Šta bi to moglo da bude? Je li ima nešto sa trnjem što se jede? Upitao sam mamu. Otkud ti to pade na pamet? Odgovori ona. Morski ježevi imaju bodlje i jedu se. A je li ih deka jede? Nisam baš sigurna, on ne podnosi ribu. Znači, ježevi otpadaju. A šta još? Šta još šta? Mama se svađala s nekim kamionom koji nas je gušio smrdljivim izduvnim gasovima i nije baš bila voljna za priču. Šta još ima bodljikavo da se jede? Pa indijske smokve, kesten. Eto, otkrio sam. Deka mora da je jeo kesten i možda greškom, ali kako je to bilo moguće? Uz to kesten se jede u novembru, a ne u februaru. Obeshrabren, ponovo sam pokušao to da raščistim sa mamom. A šta ti misliš, da li jedna bodlja može da uđe u kesten i da je čovek proguta, a da ni ne zna? Mama naglo zakoči i iza nas se začuše zvuci sirena. Od kako smo pošli pričaš nešto bez veze, nisi valjda dobio temperaturu? I stavi mi ruku na čelo. Hladno, dakle, kakva je to čudna priča o kestenu koji guta bodlje pa ih posle neko drugi proguta? Osetio sam se glupavo kad me je to zapitala, ali mi je problem još uvek bio previše komplikovan pa sam nastavio. Ovog puta me je ozbiljno shvatila i kad sam završio priču o tome šta mi je deka rekao, upita. Baš ti je tako rekao? Pažljivo sam ponovio njegovu rečenicu. Mama onda uzdahnu. Nikad mi ništa ne govori. Pa se okrete ka meni. Deka je hteo da kaže da ima neki problem, neku brigu koja ga muči kao trn. Eto, misterija je razrešena, ali zar deka to nije mogao tako jednostavnije da kaže? Ne bih se onda toliko brinuo. Ali izgleda da je sad taj trn napao mamu i to iz sedišta. Vrtela se i vrtela i stalno ponavljala. Nikad mi ništa ne govori, pa kako da budem spokojna s takvim čovekom? Nisam joj rekao zbog toga što je bila toliko uznemirana da ona nije spokojna ni sa kim i tako stigo smo kući. Narednih dana mama je telefonirala deki češće nego ranije. Razgovor je uvek počinjao sa tata, kako si? Nastavljao se sa treba li ti nešto? Ništa ti ne fali? Deka je bio dobro, ništa mu nije trebalo, ali što je češće to ponavljao mami, ona je bila sve uznemirenija. Jednom je tata izgubio strpljenje i rekao joj, ma šta treba da ti kaže da se smiriš, da je na samrti? Tatino razmišljanje je bilo vrlo logično, ali izgleda da mama uopšte nije umela da ga ceni. Ona je očigledno smatrala da dekino ponašanje nije normalno. Trebalo bi da se naljuti zbog svih tih poziva, tako se jednom strašno naljutio. Zašto je sada tako miran? Tata je na to rekao da mama lupeta i da treba da se leči. Ona mu je odgovorila da on treba da se leči jer veruje da je najpametniji. Tata je rekao da on misli logično, a mama mu je odgovorila da zbog toga neke stvari nikad nije razumeo i nikada neće razumeti. Tata se naljutio i izašao zalupivši vratima, a mama je počela da čisti pločice u kuhinji kao da hoće da ih uništi. U celoj toj priči nisam razumeo ništa, ali mi se učinilo da je mama preterala i da je tata bio u pravu. Međutim, ona je bila u pravu. Kada smo te subote popodne otišli kod deke, on je ponovo sedeo ispod trešnje sa Alfonsinom u krilu. Druge guske su šetale po dvorištu, a Alfonsina je izgleda postala njegova senka. Nikada ga nije napuštala. Sećam se da je tog dana bilo vrlo hladno i da je bio karneval. U stvari, hteo sam da odem kod njega obučen kao Superman, koga sam tada obožavao jer je znao da leti. Deka je na sebi imao samo jaknu, sedeo je zavaljen u stolicu, zatvorenih očiju i s rukama na Alfonsini, koja se sva skupila i glavu stavila pod krilo. Mama je zaustavila auto ispred kuće kao i uvek, a kad ga ugleda takvog, uzviknu i stavi ruku na usta. Ostani tu,
Naredila mi je i požurila prema njemu. Video sam kako ga je dotakla, a onda jako prodrmala. Deka je otvorio oči i mama mu je nešto brzo govorila. On je odmahnuo glavom, a onda mu je mama pomogla da ustane i uputili su se prema kući. Deka uspravan, ali pod ruku sa mamom, a Alfonsina za njima. Ništa nisam razumeo. Prvi put se desilo da mi deka nije čak ni mahnuo, a izgledalo je kao da me nije ni primetio. Osjetio sam se tako usamljenim i nesrećnim da činilo mi se ne bi pomoglo ni da uspem da poletim kao Superman. Sačekao sam malo u nadi da će se setiti mene i mog karnevalskog kostima, ali niko se nije pojavio. Onda sam izašao iz auta i šetkao po dvorištu. U kuću nisam hteo da uđem jer sam smatrao da je red da dođu da me potraže, ali niko nije došao i meni se strašno plakalo. Skupio sam se onda pod trešnjom s glavom na kolenima i počeo da jecam. Istina, ubrzo me je to prošlo, ali sam se napregao da nastavim, jer sam mislio da će se mama i deka, ako izađu i vide me takvog, postideti što su mi to uradili. I zaista, mama izađe, dođe do auta, otvori vrata, zatvori ih i poče da me doziva. Ja sam virio kroz kolena i bio sam vrlo zadovoljan. Onda me mama ugleda, dođe po mene i podiže me. Šta sad ti tu izvodiš? Upita me i protrese me tako jako kao da hoće da mi sva kosa otpadne. Dedi, nije dobro, a ti umjesto da uđeš stojiš tu napolju na hladnoći. Dobit ćeš zapaljenje pluća. I nastavi da me drma. Mamino ponašanje je bilo toliko drugačije od onoga što sam očekivao da sam ozbiljno počeo da plačem, a ona se odmah smiri. Ma ne, sa dedom nije ništa ozbiljno, milo moje, reče mi grleći me. Samo je zabrinut zbog nekog posla, sve će biti u redu, vidjet ćeš. Hteo sam da joj kažem da plačem zbog sebe, a ne zbog dede, ali ako me ranije kad sam bio u pravu dobro izdrmala, kako li će sad reagovati? Odlučio sam da ne kažem ništa i mama me je još malo grlila i mazila. Hajdemo sad unutra, reče na kraju, inače ćeš zaista dobiti zapaljenje pluća. U kuhinji sam ugledao deku kako sedi za stolom ispred šolje pune mleka koje se pušilo. Sa strane je stajao veliki žuti koverat iz kojega su virili nekakvi papiri. Vatra u kaminu je bila upaljena, ali je bilo hladno i tu unutra i mama me je naterala da obučem kaputić. Kako ti je lep kostim, uzviknuo je deka kad me je najzad primetio. Da te baka Linda vidi takvog. Šta si ti, neki akrobata? Kad sam bio mali, mnogo sam želeo da radim u cirkusu kao akrobata, a završio sam kao baštovan, kao moj otac. I sad ovi hoće da mi oduzmu zemlju. Moju zemlju! Poslednje reči izgovorio je gotovo vičući, pa uze koverat i baci ga daleko. Zapanjio sam se i skoro uplašio od deke, jer mi se učinilo da je to on, ali ujedno i neko drugi. Nemoj, tata, reče mama skupljujući papire. Rekla sam ti, otići ćemo u opštinu Pjero i ja i sve ćemo srediti, a ako mi ne uspemo, obratit ćemo se nekom advokatu. U opštinu sam već išao, ništa ne vredi, odgovori deka muklim glasom. Proklet bio taj put i prokleti oni. Hoće prokletnici da mi uzmu zemlju. Smiri se, tata, moraš da se smiriš, ponavljala je mama. Tu je Tonino. Deda se trže kao da se budi iz sna i pogleda me. Ovog puta me je zaista video i nasmešio mi se. Dođi, momčino, pomislit ćeš da je tvoj deka poludeo, jel da? To već mnogi pričaju. Pa kaži, zašto si se tako obukao? Deko, danas je karneval. Plakalo mi se pri pomisli da se moji drugari već šetaju i provode u svojim kostimima, dok sam ja ovde već 2 sata i slušam deku kako viče, a niko mi ništa ne govori. Karneval je, a ti gubiš vreme ovde kod mene? Felicita, kako si mogla da dovedeš Tonina ovde, baš danas? A kad da ti ga dovedem? Imamo vremena samo subotom, a i on je hteo da ti pokaže svoj kostim. Stvarno? Pa onda to moramo da proslavimo, reče deka koji je već sasvim ličio na sebe starog.
Sad ćemo da napravimo slatke uštipke koje je mama toliko volela kad je bila mala. A onda muzika. A tata, povika mama. Ništa tata, odbrusio je deka. Ti počni da mesiš, a ja odmah dolazim. Mama uzdahnu, uze neku kecelju i lati se posla. Mogu li da ti pomognem? Upitao sam je. Pa dobro, srećem je karneval jednom godišnje. Nije baš izgledala zadovoljno, ali dok je mesila uštipke, odobrovoljila se i počela da peva. Kad sam bila mala, baka Linda mi ih je uvek pravila za karneval i pevala je dok ih je pripremala. Ja sam stajala baš tu na tom mestu gde si i ti i pomagala je. I na kraju su mi lice i ruke bili skroz brašnjevi kao i tebi. Dolazilo je mnogo sveta kod nas za karneval. Jelo se, igralo, smejalo, a deka samo da si video kako se ludirao. Dok je mama to govorila, začo se svirka harmonike iza kuhinskih vrata. Mama zastade i oslušnu. Evo ga, reče tiho, zavrte glavom i nasmeši se. Mogu li da uđem? Zapitao je deka. Uđi, deko, povikao sam. Nisam znao da ume da svira i bio sam nestrpljiv da ga vidim. Vrata se naglo otvoriše, ali nismo nikoga videli. Samo se čula svirka harmonike tamo u mraku. Deko, uđi! Ponovo sam povikao. Bio sam toliko uzbuđen da nisam mogao da stojim na mestu. Stvarno mogu da uđem, ponovi on. Mama je prasnula u smeh, a ja sam povikao svom snagom. Da! Dobro, pošto vidim da me neko dete tako uporno traži, ja... Harmonika zamuče za čas, zatim njen zvuk zatreperi i najzad. Ulazim! Uzviknu deka i krupnim korakom uđe u kuhinju. Na glavi mu je bio nekakav cilindar, visok i sav iskrivljen. Imao je lažni nos sa crnim naočarima i crvenu leptir mašnu sa tačkicama. Kad je koraknuo, šešir mu pade sa glave, a kad se sagnuo da ga dohvati, pade mu i lažni nos s naočarima. Mama i ja smo počeli da se smejemo. A vidi se da sam omatorio, uzdahnu deka. Nekad mi se tako nešto ni slučajno ne bi dogodilo. Ma nisi, tata, ti si izvanredan, reče mama i čvrsto ga zagrli. Deki su grunule suze na oči i šmrknuo je kao dečak, a ja, koji ga nikad takvog nisam video, toliko sam se uzbudio da nisam znao da li da se smejem ili da plačem. Hajde, sviraj nam malo dok Tonino i ja spremamo uštipke. Deka je izduvao nos, seo i počeo da svira. Mama je povremeno pevala, svaki čas ostavljala uštipke i počinjala da igra. To je potrajalo, ali sam se sjajno provodio jer mi je mama dopustila da radim šta god sam hteo. Kad smo najzad pripremili uštipke, mama je počela da ih prži, a ja sam ih dobro zasuo šećerom i seli smo za sto da ih pojedemo. Deka je otišao u špajz da donese flašu slatkog vina i hteo je svima da naspe pomalo u čaše. Ali tata, on je još uvek dete. Gluposti, u njegovim godinama redovno sam pio vino. Jel to tvoj sin ili nije? Tako smo jeli, pili i svirali, dok mama nije pogledala na sat i rekla: Tata, skoro je 8, moramo da idemo. A, da, reče deka uozbiljivši se. Otišao je u drugu sobu i kad se vratio više nije imao harmoniku, ni nos, ni šešir. Pa, bilo je ovo lepo popodne, reče. Izgledalo mi je kao da sam se vratio u lepa vremena, ali, nažalost... Tata, rekla sam ti već, ne bi trebalo da ostaneš tu sam, ne prijati, razmišljaš. A gde bi trebalo da odem? Upitao je deka. Kod tebe možda. Da, dođi kod nas, zamolio sam ga. Deka Otavijano se nasmeši i pogledi me po glavi. Znaš li šta se dešava sa starim stablima kada ih presade? Umiru. Kaži to svojoj majici. Tvrdoglavče, dobaci mu mama i pođe gunđajući. Usput sam zaspao, a probudio sam se narednog jutra u svom krevetu. Baka Antonijeta mi je ispričala da sam se vratio kući više mrtav nego živ i žalosno strašno neuredan. Ko zna šta ste radili kod deke Otavijana, rekla je.
Da bih je naljutio, nisam joj ispričao ama baš ništa. Samo sam bacio pogled na kostim Supermana koji je ležao pri dnu kreveta. Bio je sav brašnjav i pun fleka od masti i vina. Mama ga je dala na čišćenje, ali fleke od vina se nisu skinule i više nisam mogao da ga nosim. Zbog toga mi je u početku bilo žao, ali sad taj flekavi kostim ne bih menjao ni za 2 automobilčića Ferrari i Toyota za kojima ludujem, jer je to moja posljednja srećna uspomena na Deku. Razboleo sam se ubrzo posle karnevala i nisam išao u školu 20 dana. Prvih nekoliko dana imao sam visoku temperaturu, grlo me je strašno bolelo i kada sam kašljao, tata mi je govorio da zvučim kao pokvarena truba. Lekar je rekao da sam dobio jak bronhitis i naložio da mi na glavu stavljaju led zbog temperature. Baka Antonijeta i deka Luigi svakog dana su me obilazili i svakog dana govorili mami: "Dečko se sigurno razboleo u onoj ledari." Mama se uzdržavala kad bi to čula, ali je jednom prilikom izgubila strpljenje i rekla im da ih je savršeno dobro razumela i da mogu sebi da prištede napor da to stalno ponavljaju. Baka i deka su se mnogo uvredili i otišli, a mama je odahnula i rekla: "Hvala Bogu." Potom je otišla da telefonira deki Otavijanu. Tih dana mama je stalno bila nervozna i zbog moje bolesti i zbog deke. On je stalno zvao telefonom i čuo sam nju kako mu ponavlja: "Ne brini tata, ne treba da se brineš." Mislio sam da se deka brine zbog mene i počeo sam da verujem da sam sigurno mnogo bolestan čim je on toliko zabrinut. Jednom sam se čak rasplakao jer sam se setio da je baka Linda posle bolesti umrla i rekao sam mami da ne želim i ja da umrem. "Ma šta pričaš, deka nije zabrinut zbog tebe, ti znaš da on ne priznaje nikakvu bolest. Osim toga ti nisi ozbiljno bolestan, on je taj kome je loše. Zbog te priče o eksproprijaciji ne može da se smiri, više uopšte ne liči na sebe." "A šta je to eksproprijacija?" "Opština hoće da mu uzme deo bašte jer moraju da prošire put. Hoće da naprave autoput." "A zašto ih deka ne spreči u tome?" "Zato što ne može. Tata i ja smo išli na razgovor sa predsjednikom opštine i njegovim pomoćnikom, ali nismo ništa uradili. Moramo da se obratimo advokatu." Uzdahnula je mama. "Jel to taj njegov trn u srcu?" "Da, i ako mu ga brzo ne izvadimo, ne znam šta će se desiti. On je tamo sam s tom fiks idejom da je bar baka živa." Te noći sam sanjao baku Teodolindu. Bila je obučena u belo odelu i pod miškom je držala Alfonsinu. Baka je bila sva srećna i nasmejana i govorila je deki kako će mu izvaditi trn iz srca. On je ležao na nekom krevetu, vezan kao salama, samo u gaćama, kao kad smo se kupali u reci. I on se smešio i govorio baki da požuri jer treba da ide u baštu. Onda je baka uzela jedno pero iz Alfonsininog krila i počela da ga golica, a deka se smejao i govorio: "Prestani, Linda, prestani." Onda više ništa nisam video, a posle sam ugledao baku u dvorištu, obučenu kao duh kako ide za guskama sa onim perom u ruci. "Jesi li mu izvadila trn?" upitao sam je, ali ona mi nije odgovorila i kad sam se probudio nisam znao šta da mislim.